zdušno, ali vremenom su se navikli na to i Kolja je postao vremenom deo naše zajednice i to je za njega bio jednostavno vrhunac, jer svi ostali štićenici su imali pravo ili vikendom, ili kad je njihov Božić, Uskrs, rođendan, bilo koji značajniji dan, da budu posećeni od strane svoje porodice i da ih porodica, ukoliko želi, odvede na dan, dva, ceo vikend da provedu sa njima i da ih onda u nedelju uveče vrate. Jedino Kolja nije imao nikog svog. Zapravo imao je, ali oni nisu hteli da vode računa o njemu. I sad, zašto vam to pričam? Kod Kolje sam prepoznao, i to mi se prosto samo nametnulo kao primer, kada sam čitao o ovim fraktalima, o geometrijskim fraktalima. Naime, ja sam imao tu slobodu da uđem u tu kuću, gde je inače posetiocima bio ulaz zabranjen, i da odem kod Kolje u sobu, obično smo tamo sedeli i razgovarali, zato što je njegov cimer čitav svoj život provodio u jednoj ljuljašci, u jednom uglu, i tako se ljuljao. I tako su ga i hranili, čitav svoj život je provodio. A na putu do Koljine sobe bih prolazio pored sobe jednog od štićenika koji je sve vreme sedeo ovako ispred televizora, a u televizoru nije bilo nikakve emisije, nikakvog programa, nego ono što smo mi nekad zvali sneg. Ono pre nego što se uključi bilo kakav program, on to gleda i vi sa strane, posmatrajući ga, mislite ko zna šta je interesantno ili kakva uzbudljiva utakmica se dešava. I onda ovi ostali, oni su ipak mudri negde na nekom nivou, itekako. Oni dođu pa mu prebace na redova neki program, vesti, film, neku dokumentarnu emisiju. On se onda buni, onda potpuno doživi poremećaj i onda on vraća ono dugme dok ne dođe do snega i onda opet ponovo onako blaženo uživa u tom njegovom snegu u kome on naravno vidi nešto. E sada, jednom tom prilikom čujem ja iz daleka neko gušanje. A onda neka tuča, ali tuča bez nekih konkretnih zvukova. I ja zaista dođem i vidim Kolju i preko njega jednu ogromnu, ogromnu crnkinju, jednu od radnica u belom mantilu i oni se bukvalno rvu. I Kolja leži na mašini za pranje veša i kad je video nju, kad je video mene preko njenih ramena, on je onako poslednjom snagom odgurne i kaže, kaži ovoj crnici da belo ide sa belim, šareno sa šarenim, farmerice zasebno, a patike ni sa čim. On je znao onako relativno dobro engleski i ta crnkinja kad je poznavala me od ranije, kaže, molim vas, objasnite mi o čemu, on pominje nešto belo, šareno, nešto, rekao, upravo je. U zemlji iz koje smo i Kolja i ja, a Kolja je inače ruski ciganin iz Požarevca, koji je sve do odlaska na služenje vojnog roka bio sasvim u redu, nešto se u vojsci dogodilo i vratio se malo izmenjen. I onda preko Švedske došao do Amerike. Reko, u zemlji njegovog i mog porekla beli veš se pere samo sa belim vešom, šareni veš sa šarenim, farmerice zasebno, a patike tad u ono vreme ni sa čim. Patike se nisu stavljale u veš mašinu. A ona ga uporno tera da sve stavi zajedno, kao što svi Amerikanci rade. I oni izvan psihijatrijskih institucija. I ona kaže, stvarno, reko, stvarno. Sačekajte da pozovem socijalnog radnika. Socijalni radnik, stvarno, reko, stvarno. Sačekajte da pozovem psihijatra. Dođe psihijatra, stvarno, reko, stvarno. Hoćete vi to napisati, reko, hoću i potpisaću i udariću pečat. Ali, i kao sveštenik, pošto vi dolazite ovdje u funkciji sveštenika i psihologa, rekao, sve što treba ću vam overiti. I Kolja je uglavnom imao napismeno crno na belo, da je mogao da pere belo sa belim, šareno sa šarenim, farmerice zasebno, a patike ni sa čim. Znači, u tome je on video snagu svoje individualnosti, ali Kolja je krenuo da bude ličnost, i to ostavljam za sam kraj, pokazavši koliko je zapravo mudar, koliko je imao snagu te sinestezije, koliko je osjećao, imao moć saosećajnosti. On je uvek imao poručbine, šta da mu donesem. Ali je bio veoma pažljiv svakog Božića, svakog Uskrsa, spremio bi poklon za mene, za Draganu i za Marka. I kaže, evo izvoli, ovo je za tebe, ovo je za gospođu, ovo je za malog. I
jednom prilikom, bilo u oči jednog Božića, spremio je za mene nešto baš veliko, otprilike ovako, lepo uvijeno, i kaže, ovo odnesi gospođi, drugi jedan zavežlja i sina, za sina. I sad ja primam, hvala Kolja, kaže, pa nećeš otvoriti? Hajde, otvorim ja pred njim. I ja sam bio iznenađen kada sam otvorio knjigu, vidim reči o Bibliji na engleskom jeziku, najkrupniji mogući slog koji sam ja ikada video. Obično Biblije sve su štampane onim najmanjim mogućim slogom. Rekao, Kolja, hvala ti, rekao, kako ti je to došlo na pamet? Po eto računam, ideš stariji, a oči sve slabije, pa će ti krupna slova pomoći. Hvala vam na pažnju. Hvala puno ocu Vesinu, nadam se da ste uživali kao što i svake godine zaista bude pravo osveženje i na neki način nas motiviše da razmišljamo o nekim stvarima, podstakne se svako nešto, ima toliko i ozbiljnih stvari, a s druge strane toliko su sve te šale pune života i punih nekih lepih pouka. Dok ne razmislite o pitanjima, isto pozivam naše goste na Zoomu da se isto uključe u diskusiju. Evo, da se ja zahvalim još jednom i da kažem, zaista je bila sjajna ova priča o porodici Amiša. Veoma interesantno, u stvari to poređenje kako oni doživljavaju identitet, individualnost i kako se oni uklapaju u svoj kolektiv i u kolektiv nekih šireg obima. Jako mi je bilo zanimljivo kada ste rekli da se individua uništava zatvaranjem u uske krugove privatnosti. Veoma baš moćna rečenica i nešto što verujem da će mi u narednih par dana se motati po glavi i ko zna šta će se razvijati. Paralela između, ili poređenje između brojnosti i sabornosti, pa možda je li čak sve to zajedno sa kolektivitetom i društvom samim, snaga sinestezije koju ste sad spomenuli, ova divna priča o Kolji. Ono što je meni bilo jako lepo, kada ste rekli da ličnost ne izrasta iz individualnosti, već iz ljubavi prema drugome, baš. Izvjetno. Mi smo imali juče priliku da puno baš slušamo o individualnom i kulturnom identitetu. Imali smo goste iz Bosne i Hercegovine, predavanje profesora Ruperta iz Nemačke i puno se baš pričalo o samom identitetu, transidentitetima i koliko su povezani sa individualnošću čoveka i opšte doživljaju društva. Tako da ovo vaše predavanje se baš lepo nastavilo za sve one koji su i juče pratili i uživo, a i putem Zooma. Da li neko sa Zooma želi da se uključi? Pa evo, ja bih samo prokomentarisao ovaj deo koji je... Sačekajte, Slobodane, samo da okrenemo... Vaš. Sekunda. Sad ću. Slobodane. Da te vide, mada se u malom. Evo, izvoli kažete. Evo, stvarno jedan inspirativno i okreno predavanje. Ono što je meni, da kažem, pažnju privuklo, jeste ta kvantna fizika. Mislim da je, pošto sam ja u srednjoj školi imao dosta dobro profesora fizike i baš smo, završio sam fizičku hemiju u srednjoj školi, pa upravo je, u stvari, zajednica bi mogla da se izrazi fizičkom formulom, tom Planckovom konstantom, znači energija je H puta ni, H je znači Planckova konstanta, znači to je najmanja vrijednost energije jednog kvanta, a ni je frekvencija. I ono što je on otkrio jeste da ne postoji kontinuitet svetlosti, nego
te liturgijske, oko liturgije, nego jednostavno kao sad u crkvi, crkvu idemo da bi se mi Srbi okupili, da pokazali neku sabornost. I mislim da tu je jedna baš ovako počljivost, da kažemo taj neki verski nacionalizam koji je više prisutan nego to, ta suštinska, da kažem, komunikacija sa Bogom, koja ipak je stvar pojedinca, kako on to doživljava i kako mu jedan sveštenik prilazi u da kažem, u čitavom tom konceptu liturgije, i to je to. Evo, ja ću početi onom drevnom hasidskom izrekom da su ljudi slova Božijeg govora, Božijeg jezika. I svako na svoj način, svojom urođenom dinamikom, govori i tumači ono što bi trebalo da nam je, kada govorimo sada o hrišćanima, o pravoslavnim hrišćanima, trebalo da je zajedničko. To što vi pomenuste u drugom vašem pitanju, jeste uslovno rečeno tačno. Uslovno rečeno zato što se odnosi delimično na ove prostore. Ali pre svega to nije karakteristika pravoslavlja i svakako ne sme da bude odlika sabornosti, jer poništava sabornost. I na onim prostorima na kome sam ja, evo već kao sveštenik 32 godine prisutan, se dešava upravo nešto suprotno. Da mi, bez obzira što imamo naziv i jesmo Srpska pravoslavna crkva, kod mene konkretno ja sam sveštenik u jednoj takozvanoj starosedelačkoj zajednici, gde su, na primer, ljudi mojih godina unuci dedova koji su se rodili u Americi. Znači, to su potomci onih koji su krajem 19. ili početkom 20. veka otišli u Ameriku. I, znači, moji vršnjaci su deca iz mešovitih brakova, unuci već iz mešovitih brakova, oni sami su u mešovitim brakovima, njihova deca su u mešovitim brakovima. Znači, to se sada sve rasplinjuje u tom nekom etničkom pogledu, ako hoćete, ali sa druge strane, oni ostaju ono što su i njihovi preci bili, i ne samo da ostaju, nego i njihovi supružnici, bez obzira da li s muške ili s ženske strane, prihvataju pravoslavnu veru. E sada, snaga toga i lepota te etničke osobenosti, upravo bih to tako nazvao, ima veliku privlačnu moć. Evo, ja uvek najviše volim primere, zato što oni najbolje dokazuju. Pred moj polazak ovamo u prošlu nedelju, dan pre toga, u subotu, primili smo jednu devojku u našu crkvu, ona je primila pravoslavlje, i niko od nas iz naše zajednice nije zaslužan za to. Zaslužan je, naravno, na prvom mestu Bog, i zaslužna su dva naša značajna pretka. I tu se zaista pokazuje koliko su genijalni preci uvek naši savremenici, koliko su genijalni preci zapravo uvek i avangarda. Reč je o Milutinu Milankoviću i o Mihajlu Pupinu. Devojka je dve nedelje pre nego što je postala pravoslavna, završila, paralelno je studirala dva fakulteta, završila je meteorologiju i završila je astronomiju. I kao najbolji student dobila je odmah stipendiju za postdiplomske studije i za doktorat na jednom od veoma prestižnih američkih univerziteta. Naravno da je sve pročitala od Milankovića i od Pupina, a posebno ono gde su Pupin i Milanković govorili o svome identitetu, o njihovim majkama i o ulozi koje su njihove majke imale u izrastanju njihovih religioznih ličnosti, upravo tim rečima. I ona je žena, devojka, onako svojom mladalačkom snagom i raspoloženjem i oduševljenjem, poželela da budu ono što su u tom identifikacionom smislu bili Pupin i Milanković. A bila je pre jedno 5-6 godina prisutna jednog novembra meseca na slavi kod jedne svoje drugarice, odnosno kod babe i dede te drugarice, i to je bio njen prvi susret, ovako vizualni susret sa pravoslavljem, sa jednim malim molitvenim činom pravoslavlja koji se dešava o danu slave. Posle toga je još dva puta bila na tim slavskim sabranjima.
krenula da čita, došla jednoga dana u crkvu, javila se i rekla, ja želim da budem ono što su bili Milanković i Pupin, ako molim. I onda kada mi je objasnila, ja sam se oduševio. Jer ja uvek iznova posebno volim da čitam i Milankovića i Pupina, kako ih je zapravo obojicu na neki način. Njihova vera, prirodna vera, vera koju su njihove majke usadile u njih, zapravo na neki način ne dovela, nego učvrstila i ojačala u pravoslavlju, ne uprkos njihovoj nauci, nego možda čak zahvaljujući njihovoj nauci. Odnosno, da je napredovanje u nauci bilo zahvaljujući njihovoj veri. To bi bio, ali, kažem, ne usuđujem se da govorim o ovdašnjoj situaciji koja mi nije nepoznata, ali s obzirom da već 32 godine u Americi, pre toga 10 godina u Švajcarskoj, 42 godine nisam u zemlji, bez obzira što relativno često govorim, ne mogu sa punim pravom da govorim o nekim pojavama koje se, znam, dešavaju, ali nisu glavna odlika, nego pre bih rekao jedan sociološki lako objašnjiv iskorak iz one dinamike koja bi trebalo zapravo da nas obuhvati sve, a na putu ka sabornosti. Oprostite, vaše prvo pitanje je bilo? Prvo pitanje je bilo kako očistiti sebe u toksičnoj zajednici. Da. Jako dobro pitanje i koje iziskuje malo duži i komplikovaniji odgovor za koje nemamo vremena, ali ukratko govoreći, čovjek treba da ume da se isključi. Toksičnu zajednicu doživljavam ne samo kao prisustvo toksičnih ljudi, jer i tu toksičnost je neko ili nešto ubacio u njih. Tu toksičnost doživljavam pre svega kroz prisustvo raznorodnih, mahom negativnih sadržaja koji nam se daju preko društvenih mreža. Ja sam sebi pronašao jedan način, znači mogu da govorim samo o sebi, kada sam tamo sredinom 90. godina dobio prvi mobilni telefon, malu onu Nokiju, ja sam ga uzeo tada u ruke, bukvalno, i rekao, slušaj, ja ću biti tvoj gospodar, ti nećeš biti moj gospodar. I moj telefon i kasniji svi modeli su uvek bili u kolima. Način kako sam ja uspeo, čini mi se, na neki način da sačuvam svoj mir i bar nešto da pokušam da uradim, je što su svi zvuci na mom mobilnom telefonu uvek isključeni. Ja mogu jedino da vidim svetlosni signal ako sam u kolima i da se onda javim na poziv, jer inače sve što primamo, a primamo jako toga negativnog, jako mnogo toga pre svega, i naravno i pozitivnih i lepih stvari, sve ima svoj zvučni signal. I to već predstavlja jednu određenu toksičnost zato što me remeti u nečemu što ja trenutno radim ili me jednostavno remeti u nekim momentima kada bih hteo da nisam dostupan. Što se toksičnih ličnosti tiče, čovjek pre svega sebe mora da naoruža onim što je dobro, da bi mogao da se suprotstavi tome. Ukoliko osjeća da to nije u stanju, onda je bolje uklanjati se. Najdelotvorniji metod ipak jeste smirenje i neosuđivanje. Što je u čovjeku više smirenja, a manje osuđivanja, mi samim tim postajemo manje toksični, i tu postoji onda mogućnost, pazite, nama danas ovakvima kakvi smo, je to teško izvodljivo, ali nije neizvodljivo. Nemojmo zaboraviti izreku čuvenog Svetog Serafima Sarovskog, a to je bio njegov životni princip koji je on i ostvario u svojoj svakodnevici. Naime, smiri se i hiljade oko tebe će se spasti. Toksičnost nastaje i usred sve većeg stepena uznemirenosti. Savremeni čovjek je uznemiren, nemirom, nespokojem, preteranom brigom, raznim strahovima, šta će biti sutra, šta će biti preksutra, da li će uopšte biti, i tako dalje, i tako dalje. I to sve onda ne može da se odražava i na ostale sfere njegovog života, ali i da dominira onom sferom u kojoj uopšte ne bi smelo da bude prisutno, a to je njegovim verskim životom. Znači, ukratko, s jedne strane, ili se odmicati od tih ljudi, ili sebe pre svega naoružati, odnosno neprestano naoružavati i jačati
smirenjem i neosuđivanjem, i to i te kako može da bude vrlo, vrlo efektivno u odbrani protiv toksičnosti. Hvala i vama na pitanjima. Od publike uživo. Oče Miloše, i ja bih hteo još da postavim jedno pitanje. Kažite, oče Stefane. Možda u skladu, evo, sa knjigom koju je profesorka Kuburić izdala skoro, a i sa knjigom koju smo preveli i izdali, eto, pre nekoliko dana, koja je, eto, tu isto deo promocije sada na konferenciji. Da li možete da kažete nešto o tome kakav je vaš utisak o psihičkom zdravlju vernika kada ste na parohiji i kada ste u kontaktu sa ljudima? Imate nedelju dana vremena. Ni malo lako pitanje. Pre direktnog odgovora, ja bih rekao da mi danas prisustvujemo jednoj velikoj zabuni da se psihičko, to jest duševno, pa usuđujem se reći onda i emotivno, vrlo često meša sa mentalnim. Pa kaže, psihička obolenja su mentalna obolenja. Nisu. Tu postoji veoma jasna razlika između toga. Ali zato što se to na neki način poistovetilo, stvar postaje mnogo, mnogo komplikovanija, a s jedne strane nam pomaže, a s druge strane komplikuje i činjenica da je većina današnjih obolenja psihosomatskog karaktera. Znači, opasno je razdvajati bilo koji deo ljudske celovitosti i, naravno, treba govoriti o tim pojedinačnim delovima, ali ukoliko se isključivo ide u pojedinačnost, onda dolazimo do onoga što ja karikiranjem iskazujem kao da specijalista za desno koleno ne zna ništa o levom kolenu. Što se tiče psihičkog, tako ste to karakterisali, sastava mojih parohijana, on zavisi od mnogo faktora. Zavisi od toga da li su pripadnici prve, druge, treće, četvrte ili pete, jer ove bebe koje sada krštavamo su peta generacija Srba, odnosno potomaka Srba rođenih u Americi. Već, naravno, je veliko prisustvo mešovitih brakova, što je svojevrsno i bogatstvo svih naših takvih zajednica. Zatim, zavisi od takozvane i uslovno rečeno ekonomske stabilnosti, koja posebno danas, evo ovih meseci, dolazi pod jako žestoki udar. Naravno, zavisi od obrazovanja i zavisi u velikoj meri od toga u kom su pravcu oni usmereni kao vernici. Da li je to ispoljavanje običajne vere, običajnog pravoslavlja, ili su zaista otkrili i pronašli da tu postoji nešto više, nešto što bi trebalo da bude ona osnovna potka naše svakodnevice. I verujte, spektar je veoma širok, ima i jednih, i drugih, i trećih, i četvrtih. Uvek je najinteresantnije, kao primjer ove devojke koju malo pomenuh, susretati se sa onima koje mi na neki način, ne mi, nego mi kao crkva, bez ikakvog našeg ličnog upliva u to, privučemo nekoga nečim i onda nas taj praktično podučava i podsjeća na vrednosti onoga što imamo, a na šta ne obraćamo pažnju. Na početku ovoga posta se pojavio u crkvi jedan mladić, tako 25-6 godina, i u jednom momentu jedna od žena koje redovno tu čitaju katizme i tako dalje, pošto imamo manastirski tipik, prve i poslednje sedmice posta, svakog dana sve, što kažu i crveno i crno, i ona je čitala psaltir i u jednom momentu vidjela neko stoji pored nje i ona se samo okrenula prema njemu i rekla, nastavite ovde da čitate. On je sasvim ovako pokorno to prihvatio i nastavio da čita dalje psalme iz te određene katizme.
Katizmi su inače, katizme su delovi psaltira. I on je došao i to veče, došao i sutradan, ukratko došao je svaki dan, dolazio je tokom celog velikog posta. Posle prve sedmice posta, on je meni prišao i pitao me, rekao, da li vi uopšte znate, da li ste vi svesni šta vi imate? Pa rekao, pretpostavljam da nismo dovoljno svesni toga što ima. Kaže, ja sam završio psihologiju, ali završio sam i ekonomiju i radim kao menadžer u jednoj firmi. Ali u svom slobodnom vremenu ja obilazim nekoliko zatvora i radim sa zatvorenicima koji imaju problem sa regulacijom gneva. I znate kako ja rešavam taj problem sa njima? Tako što im čitam određene psalme iz psaltira. Ali ovo što sam pronašao kod vas u kanonima na jutrenju prve sedmice posta, posebno u velikom kanonu Svetog Andreja Kritskog, kaže, to je neprocenjivo, to je neprocenjivo, da li ja to mogu da uzem sa sobom i da koristim? Rekao, ja bih vam bio zahvalan kad biste uzeli, i već smo se dogovorili da evo sada po mom povratku iz Evrope da odem i da zajedno odemo ako ne sva tri, ali jedan od ta tri zatvora, da se ja upoznam sa tim nekim njegovim štićenicima i prijateljima i da vidim kako on to čini. E vidite, tu onda doživljavam zaista jedan neobičan osjećaj blagodarnosti Bogu, što Bog uprkos našim ograničenjima, uprkos našoj lenjosti i dan danas deluje i zaista, evo, ja sve činim novo. I zaista ja svakoga dana doživljavam po neki opipljivi dokaz tih reči iz Otkrovenja, da Gospod zaista svakoga dana čini nešto novo, ali to sa one strane sa koje najmanje očekujemo. Hvala. Bogu hvala. Neko od vas? Evo, mogu ja. Naravno, zvalite. Oprostite pre svega što sam došla i upala ovako. Nadam se da vas nisam omela, ja sam slušala. Zahvaljujući Zoomu, uspela sam da čujem zapravo čitavo vaše predavanje i jako mi je bilo korisno i zanimljivo. I ono što mi je nekako zaparalo uši je bilo kada ste pričali o tome da li je nešto nečija privatnost i da li se to drugih tiče. Ja sam, na primjer, kroz svoje iskustvo otkrila da se sve svih tiče. I da zapravo ono što je baš, na primjer, taj primjer kako zapravo su neki Milutin Milanković i Pupin inspirisali neku devojku toliko godina kasnije. Da sve što činimo ima posljedice. I da, kako kažem, tako ja razmišljam, što činimo, činimo sebi pre svega, ali činimo i drugima, činimo Bogu, činimo prosto univerzumu. Ja sam, slušajući vas o DNK, to mi se bilo zanimljivo, eto, to stvarno mi je nešto novo, nisam to znala. Jedna moja profesorica je davno meni rekla da zapravo kada se pogleda, on je doktor, psihijatar, kada se pogleda, kaže, onda vidite univerzum. Kada dođete do tih mikroskopskih naših dijelova, vidite univerzum i vidite kako se stvarno sve prožima, ponavlja i ništa nije, ja mislim, u psihičkom životu slučajno. I moje iskustvo zapravo mi je pokazalo da ta deljena odgovornost je sabornost. I da možda ne moram da posmatram ljude, kako kažem, da zadirem u njihov privatni život, šta oni čine i tako, ali mogu da se tako odnosim prema svom. Kada bi se možda tako odnosio svako prema svom, možda bismo imali bolje, da kažem, kao u tom zajedništvu bili bismo bolji, zar ne? Mislim, to sam isto razmišljala, meni je Dostojevski u tome uvijek inspirativan i sa onim Zosimom i njegovim zapravo iskustvom, razmišljanjem i Karamazovima. I baš sam se pitala, eto, šta mislite o tom, koliko, baš mi je bilo interesantno ta ideja, koliko je nešto se tiče samo jednog čoveka, naroda.
Hvala vam, vrlo, vrlo zanimljivo i pronicljivo zapažanje. A ovo ste sjajno rekli, mislim, to ću zapamtiti, deljena odgovornost kao sabornost. Tako ste činili za reći? Da, da. Da, deljena sabornost kao, deljena odgovornost kao sabornost. Mislim, sjajna formulacija. I samim tim ste na neki način već i odgovorili. Pa znate, razvoj savremene nauke zahteva zaista jednu sasvim drugačiju paradigmu mnogih oblasti života. I ono čemu smo bili učeni i na čemu smo rasli i vaspitavani danas doživljava ne samo svoju proveru, nego i jako veliko iskušenje upravo kroz dostignuća savremene nauke, koja, da li je to čudo ili prelepo iznenađenje, za mnoge šok, zapravo potvrđuje istinitost Svetoga pisma. Meni je bilo više nego interesantno, ja često uživam da slušam uvaženog profesora Tomislava Terzina, sa kojim je naša draga Zorica povezala, i bili smo jedno vreme u prepisci. I verujte, od kada sam čuo jednu stvar, pa posle nešto počeo da čitam o tome, evo sad sam u subotu na jednom venčanju, neki moji parohijani iz Čikaga su baš želeli ovde da se venčaju, u jednom našem manastiru, ja da ih venčam, pa sam im u svojim pozdravnim rečima malo objasnio da postoji jako veliki razlog zašto je Bog uzeo rebro Adamovo, nije uzeo kost iz glave ili iz nogu, ne samo u smislu uspostavljanja ravnopravnosti, znači žena je na istom nivou, da ne bude ispod njega ili iznad njega, ali postoji jedan genetski razlog, zato što jedino rebro od svih ljudskih kosti ima onaj potpuni reprodukcioni sadržaj od koga može da se stvori novo ljudsko biće. Jedino i samo rebro, nijedna druga kost. Pa se, to su fenomenalna otkrića. Pa onda, mislim, tek kvantna fizika, postojanje paralelnih univerzuma, sve to, i onda to vi vidite kao neku viziju čitajući, na primjer, Dostojevskog. Da, koliko bi se Dostojevski danas radovao tome da vidi danas šta je sve nauka eksperimentalno uspela da dokaže. Ja varam da je on mnogi inspirisao, ali da mi je jako žao da sada čujem da se ukida na raznim mestima i uskraćuje zbog ove situacije. I htjela sam još nešto da kažem, na osnovu ovoga što ste poslednje zapravo pričali o tom psaltiru i kako. Sad, skoro sam počela da radim sa devojčicom koja je usvojena. Nije imala kontakt sa crkvom, nije krštena, i žena koja je usvojila je pobožna. I ona je prosto videla te ikone koja tu tako stoje, videla je evanđelje, i sad mi radimo pedagoško-psihološki na razne načine, je nekad nešto čisto. I sada, posljednji put kad sam bila kod nje, ja sam rekao, dobro, šta želiš da ti čitam, i ona izvukla jedno ogromno evanđelje koje stoji tu, ukrasno je. I ona je meni dala to, ja sam to čitala jako dugo. Mi je bilo genijalno koliko je ona bila prisutna. Ja sam to osjetila, sam videla. Dete koje ima 5 godina i nema, ali osjeća. Osjeća, to je van, da kažem, znanja. Ne, on savršeno, i to što ste malo pre pomenuli, podsjetilo me, naravno, ovaj moment, koliko god da je bolan i mučan, verujem da neće dugo trajati, zato što je ovo već, vlastno, ovo je ludilo globalnih razmjera. Ali, na svu sreću, postoje ljudi koji jednostavno, čak i u toj Americi, odnosno rekao bih posebno u toj Americi, koji se ne uključuju u to kolo. Naime, nedavno je jedan metodistički propovednik u svojoj crkvi svojim vernicima rekao i ovo. Možete vi misliti o ovome što se sada dešava šta god hoćete. Ja ne govorim politici, nego govorim o nečem sasvim drugom.
a to je činjenica, dragi moji, tim rečima. Svet može da postoji i bez Coca-Cola, i bez Marlboro cigareta, i bez McDonald'sa, može da postoji i bez Hollywooda. Ali svet ne može da postoji bez Čajkovskog, bez Čehova, bez Tolstoja, bez Dostojevskog, bez Rahmanjinova. To jednostavno ne bi. Pa se to kad vam jedan Amerikanac, jedan metodista kaže, onda to morate da uzmete zaista za ozbiljno. I evo podatak koji sam naišao pre neki dan o dešavanjima u knjižarama u Parizu, ali isto to se sada dešava u Londonu, prisutno je sada i u Kanadi. Dobio sam vest pre dva dana. Ogroman interes za ruskom literaturom, među Francuzima, Englezima, Kanađanima, Belgijancima, uopšte zapadnjacima. Počinju da se doštampavaju sada, ponovo, ajde, zabranjeni, ne znam, ko su uopšte ti Dostojevski, Tolstoj, Čehov i tako dalje. Pazite, to je sada, kao što je zahvaljujući ruskoj oktobarskoj revoluciji, koju profesor Tarasijev iz Beograda tačno naziva, kaže, nije to velika oktobarska revolucija, to je velika oktobarska tragedija. Nije revolucija, to je tragedija. U podmetnuto ideološko kukavičije jaje. I ovo je itekako povezano sa onim što se dešavalo 1917. i što je prethodilo 1917. I kao što je posledica te tragedije bilo raseljavanje i rasejavanje bukvalno Rusa po svim delovima sveta. I zahvaljujući tome je Zapad upoznao na živi, adekvatan način svu lepotu pravoslavlja, ne kroz teoriju, kroz knjige. Jer kad pogledate recimo opise mnogih zapadnjaka koji su u pravoslavlju otkrili na okrenjen lik Hristov, sve je to počelo negde u nekoj ruskoj kapelici, negde u Parizu, Lyonu, u Ženevi, u Montreu, bilo gde. U Briselu, neko subotnje popodne, prigušena kandila, zvuk, hora i tako dalje. Znači, ta emotivna strana itekako je uključena kao što su uključena i sva naša čula. To je taj prvi stepen i onda se već kreće dalje. Evo, baš hvala i na odgovorima i na divnom predavanju. Hvala vam. Hvala puno. Mi ćemo sada da napravimo jednu pauzu. Čujemo onda. Pa, pošto je ručak će biti gotov. Ručak će biti gotov za 10 minuta. Pa da vi malo... Ako neko žuri za tih 10 minuta, ako hoće da ide pre ručka, to je onda drugo. Pa jedino, ako vi žurite profesoricu? Posle. Ne. Onda okej. Okay. Vanja, Željko? Ogljene? Znači, ne žuri mi se. Mislim, bolje ću ko se pasulja da dela. Mislim, mi bi mogli još jedno predavanje da održimo do... Pa, evo da vidimo s njima. Adela ili Aleksandra? Mogu ja. Može Aleksandra? Pa može, okej. Okay. Ajde, pa tamo je ručak kada počne, znači isto je kao i juče tamo. Možemo i za ručkom pričati i onda imat ćete vremena i u manjim grupicama. Recording stopped.